Ćao svima! Naša današnja tema su prisvojne zamenice u srpskom jeziku. Prisvojne ili posesivne zamenice. Serbonika. Ovo je moj bicikl. Ovo je moj muž. A ovo je naše dete. Prisvojne zamenice. Prisvojne ili posesivne zamenice. Kada nešto imamo ili posjedujemo, to su posesivne zamenice. U srpskom jeziku posesivne ili prisvojne zamenice zavisi od toga ko ima s jedne strane i šta ima s druge strane. Ako ja imam nešto, onda je to moje. To je moj muž, moja kuća, moje dete. Ako ti imaš, ako ti posjeduješ to, ti imaš, onda je to tvoj muž, tvoja kuća i tvoje dete. Viktore, ovo je tvoje mleko, izvoli. A ovo je tvoje pivo. Da, to je moje pivo. Živeli. Ako govorimo o nekoj trećoj osobi, govorimo o nekom drugom, i ta osoba je muškarac, on je muž, muškarac, onda je to njegov auto, njegova žena i njegovo pivo, na primjer. Bojan je njegov otac. Viktor je njegov sin. Ja sam njegova žena, njegova majka. To je njegov lav, a ovo je bilo njegovo mleko. Ako je ta neka treća osoba žena, onda je to njen muškarac, njena prijateljica i njeno dete. Tako zavisi. Ako je muškarac, onda kažemo od on njegov. Ako je žena, onda od ona kažemo njen. I to je slično kao u engleskom jeziku, his and hers. Razlika je što pravimo i posebne oblike za muški, ženski i srednji rod, stvari koju imamo. Ovo je njen paradajz. Ovo je njena knjiga. A ovo nije njeno pivo. Slično je i u množini. Ako smo mi, ja i Bojan, ja i moj muž, to smo mi, onda kažemo to je naš sin, to je naša kuća i to je naše dete. Ako govorimo o vama, o tebi i tvojoj ženi, na primjer, ili o tebi i tvom mužu, onda ćemo reći to ste vi i to je vaš auto, vaša kuća i vaše dete. Je li ovo vaš auto? To je naš auto, naš Mercedes. Je li ovo vaša kuća? Da, to je naša kuća. Je li ovo vaše dete? Da, to je naše dete. Kada govorimo o trećim osobama, o nekoj porodici koja nije ovde, onda koristimo oni i koristimo istu zamenicu njihov za sva tri roda. Njihov. To su oni, to su Jelići i to je njihov sin ili njihov auto, njihova kuća i njihovo dete. To su prisvojne zamenice u srpskom jeziku. Ovo je njihov auto, a ovo je njihovo dete. Ovo je njihova klupa. A sad je vaš red. Pišite odgovore u komentarima. Čije je ovo mleko? Čija je ovo kuća? Čija je ovo knjiga? Čije je ovo dete? A čije je ovo muž?
Pišite odgovore u komentarima i postanite članovi Serbonike. Ako ste već član, ovaj link vas vodi na interaktivne vežbe za ovu lekciju. Hvala vam, doviđenja i vidimo se!